Milene, evo da kažemo, u okviru Božićne škole jedan od programa je i korektivna gimnastika. Koliko dece pohađa ovaj program i šta on podrazumeva? U okviru Božićne škole ovo je peta ili šesta, više se ne sećam tačno, po redu Božićne škole korektivne gimnastike. Trenutno pohađamo oko 40-ak mališana Božićnu školu korektivne gimnastike. Bukvalno sve vidove korekcije radimo, da li su to stopala, da li su to bilo koji deformiteti na kičmenom stubu, radimo naravno i preventivno. Bilo je slučajeva sa cerebralnom paralizom ili nekim sportskom povredom, znači trudimo se da svima baš izađemo u susret. Ono što je interesantno, mi pominjemo u ovom slučaju kao program Božićne škole, međutim ovo je jedan od redovnih programa sportskog centra. Tako je, tako je. Ovo je projekat sportskog centra koji, kažem, već na duži niz godina traje. Znači, potpuno je besplatan za mališane. Inače, vežbe radimo u teretani Hale K u periodu ponedeljak, sreda i petak od 11 do 15 časova.